Hvala. Aleksandra Jerkov, replika, izvolite. Gospođo potpredsednice, vrlo pažljivo smo birali mesta sa kojih se, gde se mogu napraviti uštede od 32 milijarde dinara da ne bi došlo do povećanja deficita u budžetu Republike Srbije. To što su rashodi nerealno planirani nema veze sa amandmanom gde smo mi predlagali da se sredstva uštede na mestima koja ne bi dovela do tako nekih kapitalnih potresa u budžetu Republike Srbije. Struktura rashoda gde predlažemo smanjenje nije nešto što bi dovelo u pitanje funkcionisanje države kao takve. Za razliku od Skupštine Republike Srbije, Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine svake godine usvaja i završni račun i izveštaj o trošenjima sredstava, usvojila završni račun Fonda za kapitalna ulaganja. Fond za kapitalna ulaganja troši onoliko sredstava koliko dobija od Republike Srbije. Fond za kapitalna ulaganja duguje onoliko sredstava koliko mu duguje Republika Srbija, a Razvojna banka Vojvodine, mislim da smo već toliko puta govorili o tome, pravo autonomne pokrajine Vojvodine je da pokuša da sačuva depozite građana na jedini način na koji Republika to dozvoljava. Govorit ćemo još o tome, naravno, kada bude reči o skandaloznom amandmanu Demokratske stranke Srbije koji ste prihvatili. Hvala.